Čoveče, nisi ko ja, brate. Prvi dva meseca će tako bude i onda posle nemaš dete. Moje prve na tu sali. Od prilike to tako i... Ja slušao sam Marijana i ove ostale, baš ono za taj prsten, znam, i to je kao kliše, znaš, ono kao, kao ne znam, muž, demu je prsten, ali ja, jedan do tri. Stvarno, znači, čekaj, a gde ga ti držiš? Dobro, sada mi, obično, u teniskoj torbi u onom džepiću jednom, koji može se zatvori, a sada danas sam ga baš izvadio i stavio kao na, u fioku, na sigurno mesto. Da, da bi si nekad ono kao debe š... Već 2-3 sam izgubio, da. S tim što Elena je ovaj tu moj ono kao par neka. Evo ga, Dima, uđi Dima, da. Uđi da popričamo. Trebaš da kažeš koji je tvoj ovaj kako zove music style, what do you listen to? Rock and roll, ovaj kako se zove, pustio mi je Dima danas bugarske pevačice, kako se zove, moje oči, nešto tako. Marija Galena. In your eyes, baby. Yeah, good. Sounds good. So guys, wrap it up, come on. Okay.